veselje sa muzikom može u bašti kafića, ali za Beograd od danas samo do 22 časa i radnim danom do 22 u stvari, a vikendom do 23. Nakon toga gosti mogu da nastave da slušaju muziku, ali unutra. Ipak ovo pravilo ne važi za sve lokale. Kakve su kazne, imali komunalna milicija dovoljno kapaciteta za kontrolu? To zna Ranko Šekularac, zamenik šefa komunalne milicije. On je naš naredni gost. Dobro jutro. Niste bili odavno. I vašim gledalcima. Odavno se nismo videli. Ali eto novih propisa. Ne znam šta smo pročitali. Ko peva posle 22 zlo, ne misli ili misli objasniti. U suštini je lep povod da se mi ponovo vidimo. Povod lep za naše sugrađane koji su imali, da kažem, problem sa tom preglasnom muzikom iz bašti ugostiteljskih objekata. Od danas stupa na snagu izmjena i dopuna odluke o radnom vremenu ugostiteljskih objekata koja reguliše upravo to o čemu smo sad pričali, a to je emitovanje muzike u baštama, odnosno zoni uticaja muzike iz ugostiteljskih objekata. Šta to u praksi znači da, recimo, svi ugostiteljski objekti, osim naravno pomenut ćemo kojih zona, će moći da puštaju muziku u baštama i terasama svojih lokala do 22 sata radnim danom, odnosno do 23 sata preko vikenda, odnosno petak i subota. Ko će moći preko tog vremena? Preko tog vremena imamo tri zone koje su izuzete od ovih odredbi. To je zona Ade Ciganlije, jezera Ada Ciganlije, kao i priobalja. Priobalja također i Skadarlija će... To znači beton hala i splavovi na Savidunavu. Oni mogu posle 22. Oni će moći, znači, ali opet kažem, ne neograničeno, već samo u granicama radnog vremena koje je propisano u tim objektima. To je do jedan? Do jedan ili do dva, tri sata, ali to je ono radno vreme koje oni imaju mogućnost sami da propišu, ali su također dužni da se pridržavaju tog radnog vremena. Dakle, da preciziramo, ne misli se samo na lokale koji su zapravo u stambenim zgradama, nego i u blizini imati ovde oni stanari u stambenim zgradama gde smo do sada imali najveći broj problema i pritužbi. I koje su kazne, ko se ne bude toga pridržavati? To sve počinje od danas, ili tako? Od danas, tačnije od sinoć, posle ponoći, odluka je stupila na snagu. Kazne se, u zavisnosti od toga da se radi o preduzetniku ili pravnom licu, kreću od 75.000 do 150.000 za pravno lice. Za odgovorno lice u pravnom licu biće propisana kazna od 25.000 dinara. Dobro, gospodine Šekularac, dosta ste posla imali prethodnih godinu i po dve dana i čini mi se da stalno ovde pričamo i kada nam dođu čelnici grada Beograda i gradonačelnik i njegov zamenik i tako dalje, da je veliki problem što ni vi ne možete da stignete sve to da kontrolišete i onda dobijamo i dosta mailova naših gledalaca koji kažu evo ovi rade do 2-3 ujutru, niko ih nije sankcionisao, što neko može, neko ne može. U stvari, opšti utisak da vas nema dovoljno. Pa to je i utisak i činjenica. Nas definitivno nema dovoljno da bismo pokrili ravnomerno svu onu problematiku koja mušti naše sugrađane. Ali ona što jeste olakšavajuća okolnost jeste da smo mi pre par dana primili klasu od novih 87 komunalnih milicionara koji nam već u mnogome znače veliku podršku. Šta je još problem? Problem je što se iz meseca u mesec delokrug rada i ovlašćenja komunalne milicije menjaju. Evo već jedna situacija o kojoj sad pričamo jeste jedno novo ovlašćenje, nova oblast kontrole koju će komunalna milicija da vrši. Samo vam još to fali, čini se. Pa znate kako, nažalost, mi nismo u situaciji da biramo mi posao koji ćemo da radimo. Nama posao delegiraju upravo građani, problemat koja se menja. Konkretno, niko nije planirao, recimo, koronu, niko nije planirao zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Jesu vam ovo ti novi polaznici što gledamo sada? Da, to je nova klasa i ja mogu sa ponosom da kažem da MUP vrši, da kažem, i organizaciju i sprovodi upravo taj deo praktične nastave zajedno sa pripadnicima iz komunalne milicije koji su odgovorni za taj deo teoretske nastave gde će budući pripadnici komunalne milicije biti obučeni po najvećim standardima. U biti njihova obuka se ne razlikuje od obuke pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova i oni će definitivno, izuzev u delu, da kažem, te vatrene obuke koja nama nije ni potrebna, ali oni će definitivno biti spremni da odgovore na sve neke potencijalne izazove. 87 smo primili. Ovo sad što gledamo jeste klasa od 45 ljudi. To je u stvari... Dobro, dovoljno to. Definitivno ne. Mi već imamo najavu, gospodin Vesić je najavio da ćemo do kraja godine mi raspisati konkurs za novih 150 komunalnih milicionara, što bi otprilike bio, da kažem, neki minimum sa kojim bi mi mogli da funkcionišemo u nekom... Pretpostavljam da će to značiti da ćete možda dobiti neka nova ovlašćenja. Pa ja se iskreno nadam da će, opet kažem, ne zavisi od nas, ali mislim da mi sad imamo dovoljno široka ovlašćenja da rešimo sve one probleme koje muče naše sugrađane.
govorimo o novim ovim, pa da kažemo to, merama i odlukama koje su stupile na snagu od ponoći, sećate se kada smo imali ta ograničenja pre par meseci, da su se vlasnici lokala dovijali na razne načine. Vi ste nam upravo pričali o tome. Očekujete li da će i sada pokušati nekako da... Pa definitivno će biti pokušaja da se izmanipuliše i izbegne sankcionisanje ovoga. Međutim, mi smo preduzeli sve mere otprilike da to predupredimo. Komunalna milicija, rekao sam, ima široka ovlašćenja. Konkretno u delu, recimo, konstatacije činjeničnog stanja neće tu biti. Ovdje je najveći oslonac i uporište na subjektivan osjećaj i doživljaj komunalnog milicionara kao inspekcije koji budu vršili kontrolu, ali mi imamo i video snimanje, audio snimanje, tako da prosto nisam siguran da je ostavljeno dosta prostora da se izmanipuliše sa ovim ovlašćenjem. Koliko kazni napišete dnevno sada za nepoštovanje mera? Jesmo se malo navikli svi mi ili nismo još? Pa da budem iskren, nemamo sad neku veliku problematiku u pogledu da kažem ove vrste mera, ali mislim da ja se nadam da nećemo imati neki veći broj. Broj prijava, recimo, u toku noći varira od 10 do 15, tako da je to otprilike zanemarljivo na teritoriju i na obim koji mi kontrolišemo. Uspevate li da prekontrolišete nošenje maske u gradskom prevozu? To deluje kao nemoguća misija. Čini se da smo se svi nekako opustili, da to više se niko ne bavi tim. Pa definitivno da jesmo. Mi smo iz jednog relativno mirnog perioda ušli u period sad kad se naglo pogoršava to stanje kada je u pitanju korona. Mi ćemo sigurno tome dati prioritet u odnosu na sve ostalo. To sam i ranije govorio. Nama alternativu zdravlje i bezbednost građana nema. Što se tiče gradskog prevoza, mi tu, da budem iskren, nemamo konstantne kontrole. Vrlo često izlazimo po prijavama građana, ali moram da kažem da ni tih prijava nema previše. Šta bude onda se svađaju u autobusu? Što neko nosi masku, što neko ne? Pa vidite, možda su građani između sebe, ali kad je komunalna milicija u postupanju, definitivno se povinuju svim nalozima koje komunalni milicionar izrekne. Ali ono što je primjetno jeste da zaista su dosta sugrađani disciplinovani i da postupaju po, recimo, preporukama jednih i drugih. Sad, izolovani slučajevi se dešavaju definitivno. Znate, teško je nas navići prvo na jednu situaciju, a onda na drugu koja je daleko restriktivnija od one prve koja je bila liberalna. I ovo i suviše dugo traje, pa nekako... Tako je. Nije nam za zameriti. Kada govorimo o ograničenju muzike do 22 sata, a šta ako, na primjer, recimo, gosti odbiju da uđu unutra, hoće da ostanu u bašti, pa puštaju muziku na telefonu i na taj način narušavaju red i mir, hoće li oni snositi neke kazne? To je još jedna od okolnosti koje smo mi otprilike predvidjeli. Vlasnik objekta je odgovoran otprilike da kontroliše, ne samo da vodi račun ne samo o tom nivou buke, već o delu koji se odnosi na javni red i mir. Gosti koji ostanu, recimo, pretpostavka, kao što ste vi rekli, ispred objekta, oni ne mogu biti usluženi, definitivno neće imati muziku sa razglasa i sve ostalo jeste improvizacija. Kako će oni se ponašaju, do kog nivova će oni da budu glasni i bahati. Znači, kažem vam, mi uz asistenciju i uz pomoć kolega iz MUP-a, čija je to nadležnost, definitivno možemo da odgovorimo na sve one moguće situacije. Moj apel u ovom momentu jeste da mi ne pokušavamo da se dovijamo i da pravimo bilo kakve doskočice ovom propisu, jer ovo je nešto što treba da uredi komunalni red, nešto što treba da obezbedi miran san onim ljudima koji, recimo, ne žive noćni život, onim ljudima koji su u stambenim zgradama, a i u drugim zgradama kojima je potreban miran san, bilo šta. Takvih. Da. Viđat ćemo se, gospodine Šokolarac, ove jesini, čini mi se češće. Hvala vam mnogo. Biće mi zadovoljstvo. Hvala i vama.